dinara. Probajte. Evo, vrući čvarci na cijari. Koliko je cena? 1500 dinara. Vrući? Jedni i drugi vrući su 1500 i duvan su 1500. A, interesantno, i oni su 1500. Jeste. I šta bi vi preporučili, koji su bolji po Pa vama? lepi su jedni i drugi, zavisi šta ko voli. Aha, šta mislite ko šta voli? Pa, Jer ima, neko više voli ove, neko više voli ove, ali su sveži i lepi naši domaći iz Srema iz Vojke. A, dobro. Recite mi samo svinja, koliko je bila debela? Bila je svinja preko 200 kg više svinja, to su pravi čvarci. Da, znači mora od više po vama. Jeste, i mora svinja da bude zrelo meso, Dobro. da bi bili A pravi. recite mi samo ceđene, ili imate cediljku za ceđenje njih ili kako ide li Pa oni? imamo cediljku, naravno. Da. A duvan čvarke, kako njih pravite? Da vam kažem, mi radimo sve na tradicionalni način, kao što su radili naši preci, tako i mi radimo, to je sve tradicionalno. U oraniji se tope čvarci. Gospodine, probajte, vrući su. Vidi se da su kvalitetni, vrući i dobri. Jesu.